Pozdrav svima ljudi, dobrošli u moj novi video. U današnjem videu ljudi isprobavamo Prime. Znači kupio sam sve okuse Prime-a ljudi. Crveni, zeleni, plavi, Ice Pop, rozi i to je to. Tako da ljudi, a za to imamo specijalnog gosta u koji ste jako dobro podržali prošli video, a to je Rale! Pozdrav ljudi! Tako da ljudi danas ću isprobavati Prime-ove i idemo u video. Ok ljudi, prvi okus Prime-a je najpoznatiji okus, a to je Ice Pop. Što ćemo prvo probati, hoćeš ti ili ja? Probaj ti da nema neku šugu ovdje. Da umre. Znači ljudi, u nekim državama je čak i zabranjen, znači ima, ne sadrži neke lecetautotin, nešto nemam pojma. Macala! Znači, prvo ćemo pomirisa da ima je uopće dobro, znači boja mi se ne sviđa nikako. Au, ko neka čungalunga kompa, šta je ovo? Ujebe si mater. Ništa ljudi, ja ću prvi probat. Da vidimo. Šta si ubacivo unutra, majmune? Oj, evo. Ovo je ljudi najveće smeće. Daj to meni da probam. Ovo je ljudi najveće smeće koje sam Šta je ovo? Ovo je najveće smeće ikad. Bacaj ovo govno. Aj, nema na kudi. Da, evo dalje. Ovo je baš smeće. Znači, evo idući je neki rozi, ne znam ja. Ok ljudi, sada je rozi, neki strawberry watermelon, šta je to? Ja imam šta, to je i jagoda i... Džoka. Verica. Verica, do, džoka isto je. Znači ljudi, rozu, to sam vidio da je dobar. Sad ćemo... peče mi sad ovo. Peče ga, da. Ovo dobro miriši. Daj to meni. Sad ćemo to vidjeti. Miriš po nekim ljudi žvakama nešto. Sranje. A ono je gori, a? Pa brate, ovo ljudi, znači, ono je gore, ali ovo je isto smeće, znači nema presalatko, užasno koliko je salatko, bože. Ljudi, na kraju ćemo i ocijeniti, stavit ćemo od 1 do 5, koji je najbolji, koji je najgori. Mažas. Kreš ugasi snimanje. Previše šećera, što je ovo, ej? Znači, nemojte kupovati ljudi ovo. Još dođe 7 eura, ej, Prime, kad dođe 7 eura. Ok, samo plavi ljudi. Znači, blue šta piše? Ras paprika, ne znam. A šta je ovo? Raspberry, to je borovnica vada. Vada. Znači ljudi, on kaže da je borovnica, nismo sigurni, ali nema veze. Idemo probat i miris i ovo. Iskreno, izgled boce je dobar, ali ono... Izgled boce. Bitno. Oj, mirisi, evo. Pa ono, borovnica ovo ljudi, borovnica, probaj, neće. I ljudi, ista je boja u svakom Prime-u kao unutra. Valjao to. Ovo je lila. Nema toliko šećera ovaj. Hajde mi to probati. Sranje. Svake sranje ljudi. A je realno ljudi. Sranje. Nije fake, nemojte trošiti pare, ovo smeće. Mogu reći da je najbolji do sad, ali sranje. Ok, idemo dalje. Ok ljudi, sad ćemo izabrati da li ćemo zeleni ili crveni. Znači, kamerman, ti biraš, brate, ćemo crveni ili zeleni? Zeleni, ok. Znači, ovaj ćemo staviti sa strane. Ljudi, sad ćemo probati zeleni. Čekaj. Šta je ovo? Lemon, to je neki... Šta je to, neki slime? Kako si ti rekao? What the fuck? To je, sad ću ja to vam reći, to je onaj kako... Limun. Nije limun, brate, nego menta. Limeta? Limeta, eto. To. Ko limeta, iskreno. Da. Malo živim. Mi stvarno. Dobro. Limeta. Ima dobar miris. Samo da je okus, Brate, ovo je sranje. Daj mi to da ja. Mislim kao okej, a sranje čisto. Samo mravi hode ovdje. Traška. Popi sve! Sve popi, ajde! Ajde! Sranje!
Ok, ljudi, sada je crveni ostao boju zadnji. Znači, slušaj. Šta misliš, je li dobar? Ne. A šta piše ovdje? Tropical punch. Je li to onaj punch? Tropicale punch. To ti je onaj šumska breskva. Vada. Šumska breskva. Da. Probavamo sad crveni, evo ja ću sad prvi probat. Znate, opet neki mravi šeću. Daj miris da probam. Sretni, bolje. Neki gumeni bomboni, neka govna ono. I ovo je jedini koji ima drugačiju boju iznutra. Šta ti nisi ja ne skužim? Crvena viš, a on je ostao svima onako bijeli. Ću april ti. Daj meni opet. Ujebote. Jebe ti, daj meni da probam! Ovo Ostalo je još. Gasi to! Šta je ovo govno ovo, a? Šta ću na djević me ubit, a? Jer me ubit djević pičak ti začeti. Jebati ti mamu. Vrijeme za ocjene, ocijenit ćemo ko je najbolji, ko je ono čisto smeće. Znači, ajmo realno, ko je najgore? Brate, ovo tu, najgore. A najljepši, iskreno. Najgore. A najveće smeće. Ajde, to stavljamo ljudi, znači, na 0. Čisto govno. Nemojte taj uzimat nikad. Mislim, nemojte općenito uzimat bez veze 7 eura. Ko je drugi najgore, realno? Meni je ovaj crveni. Meni isto. Crveni, ha? Sranje. Isto 0 stavljaj odmah. Ne može ljudi ovdje biti ništa preko 2, ovo je smeće teško. Jedinica, ajde. Jedinica. Čup, dobra, koga je? Jedinica. Jedinica, evo ga. Ko je drugi najgori, a? Brate, ja bih rekao da ovo je taj Rozi. Rozi, a? Rozi. Rozi, ja isto mislim. Isto gol, a svi su gola, ljudi ne možete ni dati. Znači ne možeš dati za ovu ocjenu, znači ja sad skoro umro ovdje, kako ovo biće ocjena? Ovo govno, turni to upi. Daj taj zeleni. I to je smeće 0. Još jedna 0 upi. S moje strane nema ni ocjene. Četvorka, ljudi. Šta četvorka, jesi ti bavestan? Od koliko? Pa ne mogu 0 staviti. Šta ne možeš 0? Dobro, evo sve je 0. Sve je 0, ljudi. Ovo ljudi mora biti 5, znači 0. Šta 5 bude? 0, a ovo je najbolje od svih. Pa dobro, ček da ga opet probam, stani. Nemoj ga bacat, molim. Treba mi za ukras. Dobro, aj ono, znaš kao, sranje! Ne! Nju! Neću da si ima video. Ok ljudi, to je to od ovog videa. Rale opet sve sjebo. Šta sam sjebe? I to od ovog videa, hvala podršci od prošlog videa. Ako ovaj video dođe do 50 lajkova, još će biti u videima. Tako da dajte tih 50 lajkova, a mi se vidimo u sljedećem videu. Pozdrav!